Dobar dan i dobrodošli u još jedan Njam Njam. Danas ćemo vam pripremati finu krepku pileću juhu i bulgur sa povrćem i piletinom. Dakle, za današnji objed nam je potrebno korijenasto povrće kao i za svaku juhu. Piletinu smo već pripremili, danas ćemo koristiti pileći batak i zabatak, ali vi možete li koristiti nešto drugo. Dakle, prvenstveno treba sitno nasjeckati luk. Mi to smo već obavili i njega treba lagano propirjati na malo maslinovog ulja. Kad smo propirjali luk, dodat ćemo i ovo drugo korijenasto povrće koje ćemo do kraja propirjati. I kad nam bude pri kraju, dodat ćemo piletinu. Evo ga, povrće smo propirjali i sada ćemo dodati piletinu koju smo ugulili od kože, što je puno bolje i bit će manje masno. Još ćemo unutra staviti list peršina, komadić kelja i komadić poriluka, te ćemo sve skupa preliti sa vodom da nam se kuha jedno 30 minuta i posolit ćemo malo. Evo ga, ovako pripremljena juhica ostavlja se na vatri da kuha lagano 30 minuta otklopljena. Juha nam je kuhana. Procijedili smo ju, dobili smo posebno povrće i izvadili smo piletinu iz juhe. I sada ćemo juhu razdijeliti na dva dijela u dvije posude, tako da u jednoj ukuhamo tjesteninu. Mi ćemo ukuhati rezance, vi možete ukuhati možda zvijezdice ili slova za vaše klince, šta god hoćete. A u drugoj posudi ćemo staviti kuhati bulgur i smrznuti grašak. Bitno je reći da bulgur kuhate dok ne omekša. Otprilike na 2,5 šalice juhe dodat ćemo šalicu bulgura. Za one koji ne znaju, bulgur je na pola prokuhana pšenica koja je prosušena i zdrobljena. Ona je jako interesantna jer je visoko vrijedna po sastavu vitamina, minerala i vlakana. Jedini je problem što je pšenica što sadrži gluten, pa ne bi bilo dobro da se koristi kod djece koja su mlađa od godine dana. Još ćemo dodati grašak i sve skupa ćemo kuhati možda 10 minuta dok sve skupa ne omekša, a u drugu polovinu juhe ćemo ukuhati tjesteninu. Meso smo odvojili od kosti i sitno ćemo ga nasjeckati. Zatim ćemo ga malo staviti samo kratko na zagrijanu tavu na koju ćemo prethodno dodati malo maslinovog ulja i kockicu maslaca. Malo ćemo sad smanjiti u vatru i sada ćemo na to staviti našu kuhanu piletinu. Evo ga. Malo promiješati. Dodat ćemo prethodno odsjeđeno korijenasto povrće iz juhe. Na meso s povrćem dodat ćemo par kapi limuna, malo da ga začinimo, vrlo blago. Po potrebi si malo posolite, svakako prije toga probajte. Evo, to je sada spremno za serviranje. Prvo ćemo izvaditi ovaj bulgur koji smo kuhali sa graškom. I na to ćemo staviti piletinu sa kuhanim povrćem. Uz prethodno pripremljenu juhu dobili smo od kuhanog povrća i kuhanog mesa zbilja savršen obrok i za vas i za vaše dijete. Sada ćemo mi to još malo samo odekorirati sa sitno sjeckanim peršinom i evo ga. Imamo spreman kompletan fini zdravi obrok. Želimo vam dobar tek i vidimo se idući put.